Moraš da popiješ i onda replika. Ajde, pusti ga, pusti ga. Pločo. To je zdravo. Ajde. Nikola, pločo. Tako je, bre. Bravo. Povrati pa te vrati. Nikada. Evo ti kažem nešto. Ali samo da znaš, kad Uroš bude izašao, ti ideš u izolaciju. Ja! Tako da ti je Uroš večera skikio. Koga hoće da ti pošaljemo, Draganu ili Kiki? Ok, jeste završili van tvoje dole? Dobro. E, završili smo ovo sa Slađom. A Slađa počinje da me plaši malo. Evo, ti si jedna odgovorna osoba. Ako ovo istina, to... Razočarano je rekla, ali nije se ubio. A to sam čuo. On se napio, završio u šumi s oproštajnim pisom, ali nije imao hrabrost da uradi stvar do kraja. Dobro. I tu je Slađa prosto zaključila da to nije za nju i zato ona neće da ima ništa sa vama koliko god se vi trudili. A dobro, ta je imao 32, jel da? Ja sam 36. Pa, ne delujete, ne delujete. Vi ne delujete kao ljudi koji bi išli do kraja. Ali možda ja imam više herca da se ubijem. Slađa si je bogomoljka klasična. A ne, to mi je jasno. Farba u crveno, pusti ti to. To je to. Evo ovako. Prvi dan. Imamo još tri nominacije, međutim problem je, ako ne grešim, samo sekund, ne može, a mi smo nominovali, Uđolu smo nominovali, evo ga, Nikola, Dahiriću, priđi kod voditelja, Nikola Strahinić, zvani ploču. Vino! Ovo bi neko čeo od vina. Evo ga, izvoli. To je to. Dobroveče. Dobroveče, videla sam, ne može ništa sada. Mogu da pozdravim. Ne može, ne, nije bilo večeras. Nije bilo. Niste zaslužili. Niko nije zaslužio, nema pozdravljenja. Okay, eto, izvini. Obrazloži. Ako ostane vremena, pozdravljaćete. Okej. Okay. E, znači... Sneg je opet... Snežana, a mnogo dana na deli, neg je opet snežana, konda kad na te treli. Ločo je laž, problem sa deli, marker, šta je napisano? I na slovo početno ću se ti kažem ili... Ne, ništa ne možete. A vidi, bio sam... Manki, volim te, ljubavi moje. Bio si u izolaciji i očigledno si propustio da ja ovo ne pijem, da biram kaznu i izolaciju. Ona ne pije, ona bira kaznu, ne pije. Upravo to, ja imam karakter, imam stav, možeš da kažeš šta hoćeš. Mene ništa ne dotiče, ti si taj koji mene u ovoj vili proganja od kako si došao, ti si taj koji sedi između gospodina Žabca i mene tamo na onim garniturama na hoteljama, ti si taj koji pokušava da me dotakne i tako dalje, ti si taj koji mene vreća i tada. Lijepo.